I dobar dan, drugari, veliki pozdrav od tatka i... Sinka! Evo, danas smo rešili da snimimo malo neku vožicu, ali itekako dobru vožicu, kao što svi znate, čuli ste, snimamo Gran Turismo 6, tako je, grafika je zaista brutalna, odlična, u full HD-u. Evo, sada će Sinku da provoze jedan krug i da vam pokažemo zaista, da vidite koliko je dobra igrica. Takođe, ako niste, ostavite like. I subscribe. Tako je, evo, trka počinje, izvoli Sinko. Zaista je brutalna grafika, znači, nemamo ovo reči, znači, Gran Turismo 6 je u pitanju, ali na PlayStation 3, kao što vidite, ali igrica je čisto da znate u Full HD-u, u 60 sličice, znači, bukvalno je, ne znam šta da kažem, odlična grafika, eto. Takođe, da kažem isto, eto, ostavite komentar, zanima nas da vidimo šta vi mislite o ovoj igrici i da li ste uopšte igrali. Ako želite, isto snimat ćemo više ovih još trka. Imamo takođe isto i neke relije, snimat ćemo i to. Tako da, ostanite, zapratite isto naš kanal. Evo, kao što vidite, velika je borba u pitanju. Evo, trenutno smo treći. Evo, Sinko, reli vozač. Vozi. I, sad će biti. E, kao što ste videli, evo, Sinko je pobedio u trci, prvi smo. Nadam se da vam se svidela video igrica. Tako je. Ostavite like i subscribe. I subscribe. Tako je, do sledećeg videoklipa, pozdrav, čao drugari. Ćao.